Vojna saradnja Srbije i Kine naljutit će NATO. Vodeće zemlje pakta ne gledaju blagonaklono na bilo čije prisustvo na Balkanu koji smatraju nedovršenim poslom, sa njihove tačke strategijskih namera. Iako pritisak neće iskazati otvorenost, sigurno će Srbiji udariti ograničenja vezana za bezbednost i odbrambenu politiku Evropske unije. Ovo kaže vojni analitičar Mitar Kovač, komentarišući izjavi starijeg pukovnika Wu Yongjia i izaslanika odbrane Narodne republike Kine u Beogradu, koji je komentarišući kupovinu kineskih dronova od strane Srbije rekao da će dve zemlje pronaći još zajedničkih tačaka saradnje u namenskoj industriji. Srbija je od Kine kupila bespilotne letjelice CX-92 opremljene raketama FT-8C, ali vojni stručnjaci trenutno radi na razvoju srpske bespilotne letjelice Pegas. Visoki vojni zvaničnik Kine ističe da kinesko razvojno iskustvo na polju ovakvih vazduhoplova može da bude od pomoći Srbiji u ovom važnom projektu. Kovač je siguran da će se ovaj nastup kineskog vojnog zvaničnika, a posebno prodaja vojne opreme Srbiji na zapadu, komentarisati isključivo kao produžetak uticaja vojne sile sa istoka na ovom prostoru.